Dobro jutro. Olja, dobro jutro, Gorane. Kako je vama izgledala ova prva runda pregovora? Mi smo samo vidjeli da je trajalo 5 sati i nismo baš čuli neke opširnije izveštaje o čemu je sve bilo reči. Kako je to izgledalo iz vašeg? Pa, bilo je teško, naravno. Naša cilj nije ostvarena, a cilj je bio jednostavan, a to je povučenje ruske vojske potpuno sa teritorije Ukrajine. I to je normalno to što tražimo, zato što ovo će odmah prekinuti rat. Jel može to da se desi i da zapravo bude ispunjeno to što se traži? S obzirom da vidimo kakva je reakcija Rusije. Da, do sad neće. I važno je takođe da i pre pregovora, i tokom pregovora, i posle pregovora ruska vojska nije prekinula da napada Ukrajinu i uglavnom civilne objekte. Važno je da tokom ovih već 6 dana Rusi su počeli sa bombardovanjem vojnih objekata po prvi dan. A sad kad vide da ne mogu da ostvari ništa, oni u svojoj zlobi slepo pucaju u civilne objekte. I vidjeli smo i na vašoj televiziji rezultat bombardiranja Harkova sinoć. I sada kada pričamo o pregovorima, nekako gledalce najviše zanima kada je ta druga runda. Hoće li se... To ne znam, nažalost. Druga runda pregovora? Da. Hoćemo da to bude šta brže. Od čega sad zavisi? Kakav je sled okolnosti? Šta se sad... Pa mi smo uvek spremni za pregovore. Pa ajde da se čekat ćemo možda jedan, dva dana, ne znam. Kada već pričamo o pregovorima, hajde malo da se osvrnemo na te zahteve koje dolaze sa obe strane. Dakle, Ukrajina zahteva puni suverenitet, što se odnosi i na Krim. S druge strane, Rusija isto to zahteva, ali pored toga, dakle, zahteva i demilitarizaciju i ono što Rusi nazivaju denacifikaciju Ukrajine i njen neutralan status. Kako sad vidite zahteve, gotovo identične zahteve, dve različite države, postoji li tu uopšte mogućnost nekakvog dogovora ako niko ne odstupa od svog prvobitnog stava? Pa, znate, šta se tiče ove demilitarizacije, denacifikacije, postoji jedna rečenica da u pravu pravi fašisti ili nacisti obično glasno kažu da treba da se borimo protiv nacisti ili fašista. Ne ukrajinska vojska nalazi se na teritoriju Ruske federacije, nego ruska vojska na teritoriji Ukrajine. Šta se tiče takozvanog nacizma u Ukrajini, pogledajte, najvažnija činjenica, zahvaljujući koju mi smo uspešno branimo, a to je uloga ukrajinskog naroda. Rusi su očekavali da narod će ići njima u susret sa cvećem u rukama, ali u stvari bilo koja okupatorska vojska ne može da preživi na tuđoj teritoriji bez podrške lokalnog stanovništva. Pa svaka vojska treba da se hrani, da dobije gorivo, da ima komunikaciju, da se odmori, da spava, da zna gde treba da prođe, kojim putevima, a to sve njima ukrajinski stanovnici otkazuju svuda. I, dakle, ruski vojnici to objavljuju svojim socijalnim mrežama da oni ne mogu ništa zato što nema uopšte ikakve podrške od lokalnog stanovništva. Takođe, važno je to što tokom ovih bombardovanja Ukrajinci nisu pobegli u pravcu Rusije da bi se spasavali od takozvanog nacizma. Ne, svi su sada na zapadnoj granici Ukrajine, kako smo tek vidjeli, na Poljskoj, Rumunskoj, Mađarskoj, Slovačkoj. Ajde sad, vratit ćemo se još malo na ove pregovore, još neka dešavanja u toku jučerašnjeg dana, ali kada već gledamo kakva je situacija i na graničnim prelazima, videli smo da su mediji i u toku jučerašnjeg dana pisali o tome da se na graničnim prelazima sa Ukrajinom više od 100 sati da stoje kolone kamiona i, kako mediji tvrde, svi sem srpskih kamiona prolaze granicu, dakle samo kamioni iz Srbije su zaglavljeni na graničnim prelazima. Da li je to istina, pre svega, i kako se rešava ovaj problem? Moj konzul je juče pričala nekoliko puta sa pojedinim srpskim vozačama koji staje tamo, uglavnom na ukrajinsko-rumunskoj granici. I mi smo još jednom proverili i na našem graničnom prelazu i sa carinarcima. Nažalost, vrlo teško je da ih pozovemo, komunikacije prekida se. Ali znamo da njima, vašim vozačama, papire su svi već
pregledani i nema diskriminacije. Dakle, jedino, nisu samo srpske vozače? Ne, ne. Važno je to što mi dajemo prednost ženama, decama koji tamo je prava humanitarna katastrofa i treba da spasavamo ljudske živote. I samo zbog toga to je kao živ red. Dakle, prvo idu civili, mislim, žena, deca, stariji ljudi, pa posle krenu vozila. To je veliki problem, nažalost, i pričao sam i sa ambasadorom Srbije u Kijevu, Acom Jovanovićem, i dogovorili smo se da još jutros zvaćemo ponovo, ako uspemo, te granične prelaze gde se nalaze srpske vozači, ali tokom poslednjih kontakata sa njima, oni se malo već smirili i mi ćemo biti na stalnoj vezi da pomažemo njima ukoliko možemo. Znači, nije neka vrsta sankcija Ukrajine prema Srbiji, konkretno po pitanju vozača kamiona. Zašto vas to pitam? Iz razloga što smo čuli konkretnu izjavu jednog od vozača kamiona na jednoj od televizija, gde je otvoreno rekao kako se oglasio Aleksandar Vučić po pitanju neutralnosti i odluke Srbije vezano za rat u Ukrajini. Od tog trenutka carinici postupaju drugačije prema vozačima kamiona iz Srbije, za razliku od drugih vozača koje puštaju. 100% nema veze. Znači nije? Ne. Da, zato poprečno. Pa politika je jedna stvar, a ljudski život i ljudske odnose, to je potpuno drugačije. I s obzirom da, eto, na granici, ako se ne varam, Olja, pomenula si koliko ima naših 40-ak kamiona, čini mi se, koji već, eto, 100 sati stoje na upravo ovoj granici koje gledamo u svo vreme u prenosu. Imamo tu informaciju, rumunske granice su tamo. Jel možemo očekivati, eto, da danas oni možda tokom dana budu... Pa odmah posle ovog intervjua ja ću ponovo zvati tamo. Kad već pričamo o tom prelasku granica i ljudi koji pokušavaju da spasu svoje živote usled svih ovih dešavanja, na železničkoj stanici u zapadnoj Ukrajini jedan izveštač TV France 24 razgovarao je sa nekoliko studenata iz Afrike i oni se žale da su sprečeni da pređu granicu sa Poljskom na prelazu Medika. Da li za njih onda postoje neka druga pravila u ovom? Ne, ne. Sva pravila na bilo kojem graničnom prelazu su isti za svih. Dakle, prednost je za ljudi koji stradaju. Civile, dakle, sa malom decom? Da. Nisam ja bio tamo na licu mesta, dakle, ne mogu da kažem konkretno o ovom čoveku, drugom čoveku koji je pokušavao da prelaze, ali nema i kakvih ograničenja za izlazak iz Ukrajine bilo kojeg stranca. Nastavit ćemo svakako da pratimo i ove snimke koje vidimo iza nas. Zaista su potresne sve ove scene koje vidimo prethodnih dana, ali kada pričamo o toj izbegličkoj krizi koja nekako može da nastupi i da zahvati veći deo pre svega i Evrope, pa evo sada polako pričamo i o tome da su se određeni ljudi iz Ukrajine javljali i ispitivali kakva je situacija ovde u Srbiji. Imate li vi takva saznanja i možemo li, dakle... Mi imamo saznanja da nema većeg talasa ukrajinskih putnika ili izbeglica na teritoriju Srbije. Nema. Makar do sada nema i nadam se da i neće biti. A najbolji način na koji bismo sprečili taj talas izbeglica jeste jači otpor Rusije. Kako ste videli ovaj odgovor Srbije koji je predsjednik Vučić rekao pre nekoliko dana povodom situacije? Pa sa jedne strane, naravno, drago mi je da Srbija potvrdila podršku suvereniteta i teritorijalne celovitosti Ukrajine. I razumem, mislim da Ukrajina bi privećavala pridruženje Srbije sankcijama protiv Rusije, ali razumem da po finansijskom objemu ovde na Balkanima, da to ja lično ne tražim. Ja bih razumio ako Srbija se ne pridruže. Hteli bismo zvanično vlada Ukrajina, ali ja bih to razumio. Šta ja ne razumem, a to je što Srbija nije osudila tu agresiju. To je sa moralne tačke gledešta. Ukrajina je osudila bombardovanje NATO pre 23 godine. Dakle, to ne pričamo o novcu, o privredi, o ekonomici, nego o moralnom stavu. I kao što vidimo, u poslednjih 24 sata mnoge zemlje su se odlučile na radikalne poteze, počev od zabrane
vazdušnog prostora za pojedine letove, konkretno i za brodove. Evo vidimo, Turska je zabranila, također i Velika Britanija. Pa, hvala Bogu. Šta to može onda da preraste i u budućnosti? To se desilo svega 24 sata poslednjih. Šta će biti danas, sutra? Pa, što duže Ukrajina se bori, to jače jeste podrška celog sveta, ne samo Zapada. U organizaciji Ujedinjenih nacija na sednicama Saveta bezbednosti, a sinoć i Generalne skupštine, ni jedna zemlja nije podržala Rusiju, osim Belarusije, pa, ali to su sada dva agresora na teritoriju Ukrajine, ali ni jedna druga zemlja. Dakle, Rusi sada koriste taktiku da oni mešaju istinu sa poluistinom, sa lažom, da bi se sve pomešalo u našim glavama, da ne bismo znali šta se dešava i gde se dešava, ko puca u koga, ali imamo sve satelitske video, snimke, imamo geolokacije, imamo svedočenje na licu mesta. Pa možeš da prevaraš jednog čoveka više puta, možeš da prevaraš ceo svet jednom, ali ne može Rusija da laže i da prevara ceo svet više puta. Niko više ne veruje Rusiji. I vaša ekscelencija, ono što ja mogu da primetim, a bili ste kod nas gost drugog dana, to je bio petak, znači drugog dana intervencije Rusije na Ukrajinu, ono što mogu da primetim da ste danas ovog jutra mnogo boljeg raspoloženja u odnosu na taj dan. Jel to ima veze sa ovim svim dešavanjima? Jel vas ohrabruje ta činjenica što ste pomenuli da civili zapravo ne pružaju podršku ruskim vojnicima? Da, pa nisam, to nije očekivo. A vidimo i analize, o današnji Kurir prenosi analiza Instituta za proučavanje rata. Rusi imaju borbenu moć, ali su napravili mnogo grešaka. Jel sve to ukazuje na optimizam sa vaše strane ili... Da. Jedino što žao mi je strašno što ginu civili. To je najteže što treba da preživimo na neki način. Ali šta se tiče konačne pobjede i uspjeha, verujem stvarno da Ukrajina će pobediti. Baš zbog toga što ne samo ukrajinska vojska, nego ceo narod, 42 miliona, borimo se protiv Rusije. Također, važna je uloga, kako smo rekli, i sankcija i vojne pomoći Ukrajini. I kada pričamo o toj vojnoj pomoći, upravo juče je veliki broj vesti se ticao toga koje su sve države sada, pa možemo slobodno kažemo, stale na stranu Ukrajine i odlučile da ipak pošalju na oružanje. Čini mi se da sam videla da je tu Italija, Finska, Velika Britanija svakako. Taj spisak se produžava. Nakon onih prvih vesti i onih prvih izveštaja da će Evropska unija ipak ostati uzdržana kada je reč o ovom sukobu, kako vidite onda sada ovaj razvoj događaja? Što se promenilo? Vrlo optimistično. Pa promenilo se to što Ukrajina nije pala za dva dana. Putin je hteo verovatno da zauzme celu Ukrajinu za dva dana, zato što 27. februara oni slave ovaj dan njihove određenih vrsta vojske, tako kažemo. Zove se snage specijalnih operacija. Ali nije uspeo. I ne znam, možda svet je gledao prvih 24-48 sati kako to će ispasti. I vidi da Ukrajina se bori. To je bilo ogromno iznenađenje iza agresora. I sada svi razumiju da treba da završimo taj rat. Ne samo kompromis. Kompromis nije moguć. Kad jedna zemlja žele da tebe unište, a ti se samo da se braniš, tu nema. Ne postoji kompromis. Biće pobjeda u Ukrajini. Ajde nam recite kakva je situacija trenutno u Kijevu. S obzirom da dolaze različite informacije, pa čak i u vidu fotografija, rekao bih da postoji fotomontaža koju kruži. Pričamo o centralnom trgu u Kijevu koji je prikazan potpuno razrušen. Sad mi krivo što sad to ne možemo da prikažemo. Nije razrušen. Znači nije to prava slika. A kako da reagujemo na tu najezdu lažnih vesti? Ljudi poveruju da je to zaista tako. Treba da proveravamo, da pitamo novinari koji su na licu mesta. Ima ih, da. Ima ih i sa jedne i sa druge strane. I Rusi plasiraju svoju verziju istine i Ukrajina. Pa to što sam rekao, da ne možete da prevarate ceo svet više puta. Pre nekoliko dana Rusi su prikazali i ovde svuda na srpskoj televiziji su ponovili te slike da navodno ruski padobranci, hiljade ih su padali na Harkiv ili na Kijiv. Videli smo tu sliku, da. Da, ali to je u stvari, i mislim da i Istinomer u Srbiji, ako se ne varam, to je prikazao, da, ili možda neki drugi resurs, da to su bile slike air show, to znači vazdušnih nekih vežbe na teritoriji Ruske federacije 2016. godine.
Vidimo da je Harkov ponovo napadnut, dakle da. Najveće bitke se izgleda vode upravo tamo, iako je negde na početku pisalo se o tome da je Kijev krajni cilj, vidimo i dalje da je Kijev opkoljen, dakle sva ova najnovija da. Dešavanja koje imamo, evo iz minuta u minut se objavljuju vesti, koliko onda još Ukrajina može da se brani? Možemo. Putin vidi da ništa ne pomaže i on baca svoju vojsku kao topovsko meso. Tako se desilo uzgred i u Drugom svjetskom ratu i u ratu Sovjetskog savjeza protiv Finske i ovdje na Batinskoj bitki, na Dunavu. A to znači da kad ne mogu više ništa, samo kažu da ljudi idu uskoro pa samo sa malom oružjem preko vatre i da pa ruski vojnici ginu sada stotinama svaki dan, već oko 5700 su poginuli. Dobro, ali da nismo... To je agonija, to je agonija i ovo to što pucaju civile, oni ne znaju šta još mogu da uradi da bi zauzeli Kijev ili Harkiv, ali nisu uspjeli i neće uspjeti. Dobro, rekli bismo da civili, ja bar mislim da nisu namerne mete. Jesu. To nije samo zbog bombardovanja. Sada, na primjer, ruska vojska, njoj je prekinuta komunikacija i oni traže od lokalnog stanovnika daj meni svoj mobilni telefon, treba da pozovem svog načelnika. Ljudi otkazivaju i ima već slike da oni namjerno ubijaju te lokalne stanovnike. A dakle vama sad u ovom trenutku ta saznanja? Ko vama to govori sa terena? Pa to ide svuda u ukrajinskim medijama, pa ali i u zapadnim medijama. Ali tu onda također možemo biti medijama. Svedoci lažnih vesti i pa, onda verovatno možemo da sada se gađamo da. Ne, razumem o čemu zato pričamo, jer dosta je lažnih informacija. To je obična taktika još Sovjetskog saveza tokom stotinu godina, kad ne mogu da demontuju svoje zločine, to se desilo i sa MH17, taj oboreni avion. Oni bacaju u informacioni prostor šta više različitih slika, video, starih iz Čečenske vojne, da bi se to sve potpuno pomešalo u glavi. Ali mediji to prikazivaju odmah, bez provere, zato što to je hitna informacija. Ali kad proverite sve te geolokacije, sve te pa, satelitske snimke, sa tehničke tačke gledeš, to je vrlo lako da to proveriš i da saznaš istinu. Dobro, da, ali opet kada pričamo, zaista moramo stavimo sve karte na sto da se to dešava naravno. I sa jedne i sa druge strane i da postoje lažne vesti. Evo i mi smo bili svedoci fotografija. Sa naše strane nema lažnih vesti. Dobro, to vi tako odgovorno tvrdite, ali imali smo fotografije da je bila, čini mi se, ukrajinska učiteljica koja je prikazana kao da je povređena u ovom sukobu, pa se ustanovilo da je fotografija još iz 2014. Tako da postoji ta manipulacija u medijima i samo bih volila da eto budemo načisto da postoji sa jedne s druge strane, ne znam ko plasira, ali dakle to je. Ali kad padaju iz rakete na žrtvu ili balistička raketa na Harkiv, tu ne možete ništa demontovati više. Da. To je očigledno što se deša. Samo da nam prokomentarišete još i ono što je također bilo juče u medijima, to je da je predsjednik Ukrajine potpisao zahtev za članstvo Ukrajine u Europskoj uniji i da će to sada biti po nekakvom specijalnom postupku. Videli smo odmah zatim i reakcije država Europske unije, odnosno članica koje su određene, su to već i podržale. Šta sada ovo znači u ovom trenutku? Koji je dalje pravac? Pa to znači što Ukrajina brani ne samo sebe, nego brani i gubi svoje živote za evropske vrednosti. I to je logičan korak. I već dobili smo informaciju pa tokom ovih nekoliko sati da već odmah 8 zemalja su se izjavili da oni će odmah podržati tu inicijativu. A to znači da će Ukrajina sada ekspresno ući u Evropsku da, uniju? Da. Pa verovatno ne sutra i ne preko sutra, ali ne znam tehnički kako to će ići dalje, ali siguran sam da Ukrajina najmanje dobit će status kandidata na članstvo. Najmanje. Dobro, dakle, to je onda jedan naredni korak koji je reč o tome i kada se vratimo na ovu priču o pregovorima, vi ste rekli teško da će doći do nekakvog kompromisa. Kako onda vidite uopšte prvu budućnost ove dve zemlje i daljih odnosa, jer teške reči su pale u prethodnom periodu, sve i kad se ovo jednog dana završi, kakav je odnos Rusije i Ukrajine? Pa neće biti kontakta tokom nekolikih generacija. Toliko drastično će to... Da. Ja imam mnogo prijatelja tamo i ruskojezični Ukrajinci toliko se ljuti, toliko se žali da smo dobili taj nož u leđa još
pre 8 godina i sada. Ali ono što plaši sve je ta neka takozvana pat pozicija, jer činjenica, i pomenuli smo vaše zahteve, zahteve Ukrajine, pomenuli smo zahteve Rusije i složili smo se da tu nema kompromisa samim tim. Nažalost, ne. Nažalost, nastavak ovakvog ratnog stanja. Mi ćemo izveštavati i nadalje, hvala vam, hvala puno na gostovanju. Hvala vam.